nosati majmun. Ovaj majmun je najveći u Aziji. Zove se tako, šta mislite zašto? Pogledaj mu nos, pogledaj mu taj nos, oči, vidi kakav, vidi kako je užas, vidi usta samo, vidi mu usta, nosina, ovo je baš grozno, odvratan je. Nalazi se na ostrvu Borneo i treba da bude tamo. Vidi kako, vidi nos, mesnati nos, ogroman. Ovo je odvratan. Dingizo, tu je neki kengur na drvetu. Majmun, šta je ovo? Kengur penjač, šta je ovo? Ovo ne znam šta je. Aj, aj. Zašto se zove aj? Ear, ja rekao, uši, oči, šta je? Vidi ručice kakve su. Odvratan je, stvarno je odvratan. Vidim ove dlake što ima gadno. Nos, ne bi ga pipno, ne znam, devil bird. Ovo tako Englezi kažu. Đavola ptica. Šta je ovo? Vidi kako je odvratan isto. Indijska ljubičasta žaba. Pogledaj ovo. Vidi ga. Vidimo kak ne bi ga pipnuo. Odvratan. Šta je ovo? Skočimiš. Kengur mali, šta je ovo? Uši, vidi kako nogice, ne uši, odvratan. Golden, zlatni neki, šta je ovo? Majmunčina neka. I kakav je ovog malog, bi možda pipnuo ovog velikog, ne bi ni pipnuo, ništa mu ne bi ikakav. Ptica neka, dlakava ptica. Ne znam šta je. Kakav je mali, jež, čudnovati jež, vidi usta kakva su, ima jezik, kako ovaj sme da ga držiš samo, vidi ga, primerak pravi, šta si ti bre, primerak pravi životinje, eto, među njima živimo, okapi, vidi ga što je srećan. Polu žirafa, pola šta je ovo, konj, pola, ne znam šta je. Ne znam, stvarno ne znam. Ljubičasti armadilo, ljubičasti, vi kakav je, šta on, gde će on, kuda će on, šta on radi, čime se hrani, vidi kanđe kako ima, vidi ga. Evo ga, vidi, krtica, kaže krtica. Ide na tebe tako i šta možda radiš, onda pobegneš da se ukočeš, vidi kad ti krene s tim pipcima i to, ne može to te tako, vidi, odvrati. Vidi ovoga, Kalugo se zove, odvratan je mali, šta radi, zakači se za drvo i šta onda ti tako gleda. Svinja, jelen, svinja. Ovo je zmija, evo vidiš, eto, ovakva zmija treba da bude. Fosa, evo je fosa. Ovo je neki, izgleda mi kao mačka, kao puma, kao šta, ne znam šta. Evo, kraba, vidiš, kraba ide u kantu za đubre. Otvoriš kantu za đubre i vidiš to, strašno, pojedete i sečete da skače. Vidi ovoga, vidi mu noge, vidi koliki je. Ovo je baš ogroman. Ovo kad se zaleti na tebe, bolje beži. Evo ga mrav mali, panda mrav vidi ga kako, ide i šeta, tako i antilopa koja liči, ja ne znam stvarno šta je, vidimo nosinu tu, kako jede, šta radi. Vilin konjica, vidi kakav je, Vilin konjica s urlicom, ima kako je poluškorpion, leteća škorpion, šta je ovo, odvratan isto. Ovo je neki zmaj, zmaj, guster zmaj. Šta on radi, sam sebe jede, ne znam. Zubati jelen, ovo jede ljude, šta ovo jede, ljude jede. Evo ga neki, šta je ovo buva neka. Ovo stvarno, ovo pogled, ko zna koliko je ovo veliko.
Ovo isto jedu neki majmune jedu, šta jedu, ne znam.